No, mi to, to su njima opicama tri, a osio ima staze iz grivnja, kada je metar. Ima sova, bukova, prečnih, jedno 4 centi, ima šta kuma sova. Ali 4 centi bukov, šta će jebat ovuna, na, evo sam mu ja maje kupim, ja mu na vašu, a nisam nije najebu. Uzme me u sovu, izvadi, zna, stavi mi na sredinu, zna, što da im ja njega napalu, ne bi me ne pre, zna. Pogledao mene, ništa, a o, ja njega, navlačio njega. Ja sam isto nešta, ko da znam, nisam sam. Pogledao mene, ode u las. Okrenu se i ode od mene. Pa se okrene, ja nije mu dobra razmjera, ode još malo. Ne. Ja sam sretan, ide on ko mene. Ja sam zauzio u vodu, sine, ovako. Sine, samo zvijezde. Da, vi, gora grom put u mene. Sad ovo pogine, pogibla ja, jebe. Ja se motam, jebo majku. Odao, kako dođe? Letio 20 metara, kad mi špizor u salon mi ime to. Udari me ponovo, ja skočim do ulice. Na glavu izvuče, skočim u ulice. Ovo ne mene sredi, ovo je ona brima u sebe. Ja se izašao iz vas od ozora. Nema nikom čekio, sam mi sunjeno je kada je. Ja sam nikom nikom. Ja pija, ja. Ja. Nema nisaca, popco i sad! On je meni izljuni, još nikad ih ljubo i sipe, a ljubo! Ipa lice! A sipa? Ne, na kamer! Kako me tuno sve izmeri po! A ruke s 2 mjeseca, ovo je sabio unutra i dovde počrnuo sam. Kapilari popco, ali ja kao naš trulam ovdje. Ne, nisi prvi, ti sto ti budala se učinu. A znači, evo ga, sam ju nisam čekao ga. Samo svijede. Ja, ti neka me duma sumje tite i tebore. Sve ja ispalo i sad, komcu, i zavrce, sve ovo sve potrlo do ovdje. Sabio kostu. Ima onom balvan, ima 50 kila, ono sve buku. Vodnje imene i sovi, suki, pa sve pomca. Kaj je ovaj? Ti očnu, jebe. Dobro, ma jebe, ti kruj. Nakon se 20 metara uđeo razmjer. Sađo. Odmjerio. Pa nisam ja prvi, dolazno još neki budala. Da se s njim jebu, znam. Ja pričam čobanima. Čoban kaj je trebao sam znači betonski zid. I tako ga namam. Da je betoni za tebe. Samo kaže, kad on na 10 metara on izgubi, gotovo je. On ima srcu više da niš, i ide direktno. Srce izma ti što pukne u zid, kad nikad više nikakvu neće. Daj mi se, jebi ga. Nikad više neće. Ok, udarac ima. Moji 150 sila od nje i balovan i sve. Sve pomcao na mene. Živa istina. Srcica izbala, izme. Majaka, mi tu da bude znači izme. I dok kari, sve i ključe od kola, sve na kamar. On je mene prebacio, mene izvuo, i još me udari u bubre. Još me uspio, još jednu me sastavio. Dok ja sam sada da te popravi. Ja nisam skočio jezdar, ode. U tebe je zavio. Ja nisam skočio u bubre.